Srećan vam praznik. Mi smo po mnogo čemu bratski narodi. Pre svega spaja nas ova predivna stara planina, koja je malku Srbija, malku Bugarska. Ono što nas najviše spaja, a to je naš duh pravoslavlja. Naši isti sveci, tako da i ovaj svetac današnji, Sveti Ilija, neka štiti opštinu Pirdop. Ja se zahvaljujem gospodinu Angelu Gerovu na prilici da upoznam ovo predivno mesto. Već sam drugu godinu ovde i nadam se da ćemo se često družiti kako u Nišu, u opštini Palilula, tako i ovde u Pirdopu. Srećna vam slava, draga braćo!